Ovde se sada Rnić u razgovoru sa Katomija, žuti karton za Rnića. Evo, kune se sada Lazović u Rnić, ali slaba vajda od toga. Da vidimo ko će izvesti 11 za Crvenu zvezdu. Golman Vladimir Stojković ume da odbrani 11, bit će to Evandro. Dakle, oči u oči, Gebel Evandro i Vladimir Stojković. Koncentrišu se jedan i drugi, čeka se sudijska pištaljka. Evandro deluje smireno. Sudija pomera igrače i evo sada Evandro ili Stojković. I stativa! Neverovatno! Au, kakva propuštena prilika za Crvenu zvezdu. Ovakve neće dobiti često, čini mi se. 11 u 41. minutu za Crvenu zvezdu. Evandro je poslao Stojkovića u jedan ugao, loptu u drugi, međutim stativa se našla na putu do gola. Evo da pogledamo još jedan put. Sve je uradio kako treba Evandro, međutim stativa. Kakva propuštena šansa, žalit će za ovim Robert Prosinečki.